Vaš komentar današnje utakmice prvenstvene i rezultata 1-1 ovde u Trgovištu, Knjaževac? Pa, prvo kolo, da kažem, gosti, da kažem, su odigrali požrtvovano, nismo iskoristili svoje šanse, čestitao bih ekipi Knjazu na osvojenom bodu, tačnije moje ekipi ostaje žal za neke promašene situacije. Pa bile situacije u prvom poluvremenu na jednoj i na drugoj, više na vašoj strani u prvom poluvremenu. Tako, imali smo svojih šansi gde nismo iskoristili, ostaje žal za, da kažem, ceo plen, to je 3 boda, ali šta je tu je? Pa dobro, kažu da niste bili ni kompletni danas. Naravno, ali to nije alibi, bez obzira ko je izašao na teren, ja na sve igrače računam podjednako, tako da taj alibi ne pije vodu. Kažem opet i neću da se ponavljam, da igrali smo dobro, međutim šanse nismo iskoristili. Tako je. Planovi za ovu sezonu? Pa vrh tabele, jurimo vrh tabele. Kao i prošle sezone? Tako je, tako je. Želim vam puno uspeha. Hvala.